I gdje ste bre ljudi ovdje? Danas ćemo igrati Minecraft, preživljavanje, prvu epizodu i idemo mi da skupimo drveta. Nećemo ništa, ne važno, ajmo skupimo drvo. Ajde, nam sikiru. Dobro. Pošto vidimo nemamo mjesta gdje ćemo napraviti kuću, tako da ćemo u planini napraviti kuću. Tako, onda ćemo napraviti crafting table. Tako. Sad ćemo u crafting table navesti skirče. Tako. Ovdje, ovo i ovo. Tako. To će mi sad biti dovoljno. Naravno uzmemo naš crafting table. Ne treba mi ovo samo. Imam dosta drva ovdje. Pa, ne, uzet ćemo ga. Onda imamo. Ajmo, drvo. Ajde, 1, 2, 3, 4. Nisam treba početi samo jedan. Dobro, ne znam. Samo da spadne to drugo. Ne stoji tu. Imamo još jedno da cečemo i to će nam biti dovoljno. I sada moramo paziti da napadne noć uskoro, pošto imam 2 čaka, ne vidim ništa. Neću da stavim više nešto da laguje. I ako bude palo noć, ja sam odredio. Nemam ništa za zaštitu od zombija. Morat ću sekirom njih tukam. Dobro, ja ću već zamestiti jednu petinu sad. Mislim kućice naš kao. Evo, možemo da je namestimo ovdje. Tu negdje. Čekat se malo zemlje. 4. I dovoljno. 1, 2, 3, 4. Tako. Eto. I to smo obavili. I ovdje trebamo. Tako. Sad ćemo mi da namestimo nešto malo kućičko. Da mi prvo tamo malo dublje. Namestit ćemo i kameni kramp naravno i snimat ćemo još. Ovo. Imamo još malo zale. I onda ćemo krenemo trajno. Opa, ugalj. A neću vam ga skopavam. Skopat ću ga se kad god namestio kameni kramp. Mislim pickaxe, kako god. No, prvo. Eto. What? Nije važno. Ajmo mi da namestimo ovo. Ovdje. I da namestimo vrata. Neka životinja.
zombi ili nešto. Pošto vidim ovako po svemu, ko da će uskoro naći. Ne bih voleo sada padne noć. A bro, nikom neće napasti. Bar je stvarno ništa. Nećemo još ubijati zombije, kada imamo novi armor, možda. Ovo ono da skupimo neke stvari od nje. Onog skeletona i tako ti. Ovo će nam sve jedno biti drvo, ali za sada ćemo ovako namestiti. Dobro. I ajmo dalje. Još malo iskopamo i to će biti. Koliko? Evo, ovo nam je dovoljno. Čak treba navesti na ove baklje. Gdje su? Za sobu će mi trebati 4. Bar ja tako mislim. Neće biti neka velika soba. Tako da ovako će biti dovoljno široko. Tako. To je dovoljno široko. Važno imam čestove sa strane i tu imam neki table crafting i tako to. Ništa. Izmiravam se, malo se prehlađim. Nije ništa, ne treba ništa posebno da namestimo. Samo, ovo ono. Ma gdje je soba? Imat ćemo mi dosta kamena i nećemo imati vod. Ne. Ne. Fuck. Dobro, i ovo će mi biti dovoljno ovdje. Samo ovdje i mogu ovako. Produžim. Imamo još malo mjesta. Evo ovako. Dobro. Tu ćemo staviti jednu, tu i tu. Dve su dovoljne. Biće nam za sad dobra ova soba. I tu će nam biti ulaz u rudnik. I tu teći ručnik. Ćemo nešto da radimo. Tu ćemo staviti vrata. Na vrata stavimo tu i nećemo još da idemo u rudnik. Mislim da taj ugalj uzet ću ga sad, ajde. Idemo još. Ajde. Još ću uzeti.
Ajde, kad će ovo biti kraj ovog uglja? Da. Ovako će. Ovako. Što? Ja da nam kampa. Hvala. I tu nam je za sada kuća. A mi da namestimo koji rirno, kako kaže, moramo skupimo hranu. Namestit ću 2 i namestit ću 2 česta. Tu. Tako. 19 tu i 19 tu. I sad ćemo ostaviti ovo sve. Onda ću uzeti namesti stikove. Da, tako. I ovaj crafting table ćemo premestiti. Sad ćemo tu crafting table, samo se ne šetamo. Tako. I crafting table ćemo staviti ovdje. Znači, crafting table. Namestit ćemo još jednu sikiru i namestit ćemo jednu sword i to ćemo dovoljno za sada. Drveta nemamo puno, ali sad imamo još. Odsipamo drvo i ne stoji tu. Eto. Evo prase. Sad nam zaškuži neki skeleton. Dobro, ja na ovdje se bijem sa tim mobovima. Malo hranu da uzmemo. Tako se onda nosi motorna vrata. Nađe nekog creepera. Ne ubio. Tamo se. Samo da ne gubim kuću. Tu si. To nam je za sad dosta mesa. Idem kući. Onda ne izgubimo. Evo je sve glasno. Zrka nije. Sad nećemo postavljamo sati, otiš tu je. Eto ga. Uzeli smo to mesto. I moramo da se prestiće. Samo lepo da ispaču. Vrlo brzo ću ga. Tako.
I ja mislim da bi to bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedeći. Ćao!